Dobro. Odlična im je emisija, moj Reufe, odlična emisija. Ovo svojsko, stari. Znaš ti šta to znači? Oštro. To je tako oštro, tako na ivici ko mlijeko im je emisija. Apko. Djelimično obrano. Joj, dobra je. Što kuna pjana? Ona najgura. Neka ba. Neka ba, šta ti ga zabrala kako Reuf buba, jel? Neka ba, Reuf. Še je kršće? Nemoj da se kira, vidiš da smo kršće. Joj, ti si Minka, majke. Pusti me da gledam jednu kad je dobra, ovako kad momci radi, dobro. Odlična im je emisija, odlična je emisija. Vama bi takim pjanim i ova programa dobra bila. Ej, Minka ba. majke, Minka, ova nije normalna. Njen dobra Ova ga. prva da valja i ti sad nešto pričaš. Meni je ova dobra pravo. Jes. Znaš da bi doktor Artnak rekao za ovu. Šta bi Artio Artle? Ja sam Artnak rekao. Šta bi rekao Artle? Jedna lasna, meni si nije proljeće, ba.